Đurđina Stevanović iz Kragujevca, 22 godine. Prvi put na sceni Zvezda Granda, neko nije. Ilma Karakmet, prva pesma koju će nam pevati ova devojka, koja samo da pronađe mjesto gde treba da stane. I ja, dobro, ipak je to frka. Ne peva se svaki dan na ovoj svetskoj sceni. Sestra, sestra, drugarica. Takav je raspored s radnicom. Ono, dobro. Ovaj, jeste rođene, sestra? Da, rođene. Fino, svaka čast. Da vidimo kako je to vaša sestra, to je drugarica, pripremila ovu baladu Ilme Karahmet. Kako će to žiri da oceni? Pričaš na pamet, ti se igraš riječima, ako vjedi nemšin mlad, ja te volim pjelim. Pevaj bre! Kraj najavljuješ, kažeš pa sve pogaziš, ako vrijedi bori se za nas, ako ideš jednom odlaziš. Umreću na nogama i neću znati, ja ću svoje rane kao zver da krijem. Kad sve prođe bar se neću pokajati, jer sam dala sve a neko nije. Možda će mi srce pući neće stati, jer na svoje ratove u sebi bijem. Kad sve prođe bar se neću osvrtati, jer sam dala sve a neko nije. Devojka sa trškavom kosom. Lepo. Je, da li Mili Snežana među prvima i Đorđe David, tri glasa, da li ona ima koncentracija to primeti, samo je bitno da ostane u tonusu i da peva dalje. Umreću na nogama i neću znati, ja ću tvoje rane kao zver da krijem. Kad sve prođe, bar se neću pokajati, jer sam dala sve, a neko nije. Možda će mi srce pući, neće stati, jer na svoje ratove u sebi bijem. Kad sve prođe, bar se neću osvrtati, jer sam dala sve, a neko nije. Jer sam dala sve. Da, neko nije. Mi se bavio na pevom? Da. Ono, amaterski, pravio se to. Tu za radosnica. Dobro, nema veze. Tu je, nema veze. A ovaj, kad opere kosu, koliko je treba da osuši kosu? Pa to je sad malo tajno. Da. Čekaj, to nije umetak ili šta? Jeste, a? Malo, ja? Ali lepo izgleda. Kao da nije. Stavit ću i ja, isto tako jedan. Da delam kod Coverdale. Stoperka! Stoperka! Goca Tržan! Stvarno jako poštuje to što ste mi stali dano, kasno mi je. Ova nema pojma. Zašto odmah pitate šta to meni fali? Ma samo vozite. Nemam rodbine i ne idem nikom, studirala sam nevolje. Nemam kofer, putujem samo s jednom slikom da piće, hvala ne. Ajmo malo da se razmrdamo. Čutim, ne govorim, ako progovorim, neće ni tu navda da me opere. Ne govorim, šta da odgovorim, što bi uopšte primate stop. Dobro, za sada smo na tri glasa, da bi prošla u drugi krug i dobila mentora, treba joj još dva. Morate da nekako zračite na ove ostale. Čutim, ne govorim, ako progovorim, neće ni tu navda da me opere. Ne govorim, šta da odgovorim, što vi uopšte primate stopere. Pazi, sada vidimo. Jedan, dva, tri. Jedan, dva, tri. Marija četiri. Marija četiri. Marija četiri. Pet! Evo, ipak pet. Presudila konačno da. Ipak pet, ljubimo se, bravo. Tokom izveđenja prve numere i evo tek na kraju još dva. Đurđina Stevanović, Kragujevac, 22 godine. Družit će se sa nama, pevaće nam, verujemo, što duže. I odmah idemo u backstage. Ajmo, backstage. Odmah, evo, odmah idemo. Tu je radost, tu su suze radostice.
Sestra, rođena? Rođena, najstarija. Najstarija, pa druga? Najmlađa. Najmlađa sestra. I? Drugarica. I drugarica, nije u rodu, ali i ona plače. Svi plačemo ovde. Kao španska serija, svi smo u suzama. Žiri sad nije mogo da vidi, ali gledaoci vide i mi ćemo to naravno, kad se bude emitovalo, sad kad se emitujemo, videti koliko su se one radovale, tapšale, grlile, ljubile. Sve, da, divno. Divne ste, divne ste, devojke. Super, Gina. Đurđina. Hoćeš Đina ili Đurđina? Preferiram Đina. Đina. Dobro, Đina. A neki upišu kod Đina. Dobro, može sledeći put. Ideš u drugi krug i biraš koga od ovih pet mogućnosti? Ja bih iskreno Milija. Iskreno bi Milija, pa to je super. Super je. Sad... Može, bravo. Može. Može. Prihvatam punim srcem. Mnogo mi se sviđa tvoja boja glasa. To je jako retka boja glasa. To je imala jedna francuska pevačica koja zove Vanessa Paradise. Paradis. Bili kako već na engleskom, ne francuskom. I mislim da može to jako lepo da napreduje. Hvala puno. Super. Baš je ovo bilo lepo, stvarno. To je to, ima neko nešto da doda, ako ima nešto, nema. Iz prve, ko niže pronašli, svi srećni. Svi srećni, svi zadovoljni. Tako je. Tako je. Bravo, čestitamo. Čestitamo. Hvala tebi, pozdravi ekipu iz backstage-a, neka se tamo zamene, neka se i ovde zamene, ali žiri neka nam ne ide nigde, neka sluša.